Siguran sam da bilo za koga od nas glas je sigurnost i nešto zašto ćemo se mi zalagati u parlamentu, Domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, da slijedimo dostojanstvenu politiku SDA. Kada je u pitanju moj lični angažman, ja ću svoje težište sigurno staviti na raspolaganje da približim javni sektor, sport i sve što je oko nas bitno za naše društvo, da približim našoj vlasti i da u budućnosti, ako boda, budemo što sigurniji i da napredujemo u svakom pogledu. Kad je u pitanju sam moj dolazak u, da kažem, članstvo u SDA, ja, da vam kažem iskreno, nikad nisam ni bio van SDA, moja je maloljetnost pokazala kao maloljetni borac da sam za ovu državu i za ovu stranku i evo, siguran sam da glasom za SDA imamo sigurnost u budućnosti. Toliko od mene.